Pozdrav YouTuberi, Kukuruzna Trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Danas ću da uradim izazov sa... Kao što vidite ovdje držim cepoguzac. Ovo vam je najljuči sos što možete da kupite u Srbiji. To je ovaj, znači, cepoguzac. Zašto je on najljuči? Zato što ima u sebi 5 najljučih paprika na svetu. Ovo je ekstremno ljuti sos. Tako da ću danas da pokušam da pojedem celu ovu teglu cepoguzac. Htio sam prvo ovako da se zahvalim Ljutomani što su mi poslali ovaj njihov proizvod, da isprobam, znači da uradim ovaj izazov i da pojedem, znači da probam njihov najljuči sos što su napravili. Hvala im puno što su mi poslali. Ako i vi želite da isprobate ovaj izazov, ostavit ću u opisu klipa link njihove Facebook stranice da vidite koliko ovo košta, ako smete vi ovo, znači da uradite, znači ovaj izazov. Više ljudi, to je bilo to, krećemo. Ja ću da uradim ovo na klasičan način, znači pokušat ću da pojedem celu ovu teglu cepoguzac. I narednih 5 minuta pokušat ću da ne popijem, znači, ovo mleko. Kao što znate, mleko oblažava, znači ako je nešto ljuto, mleko pomaže ovaj da se smiri ovako cela situacija. Tako da narednih 5 minuta kada budem pojao celu ovu teglu, ako uopšte uspem, pokušat ću da ne popijem, znači, mleko i da izdržim narednih 5 minuta ovaj izazov. Mislim, ljudi, to je bilo to, krećemo. Ovdje ću imati štopericu. Ajde prvo da pojedem, znači, ovaj sos. Nadam se da ću da uspem. Probao sam i ovo je baš ljuto, ljudi, tako da krećemo. Ajde prvo ovo sve da pojedem. Oh, fuck. Ah. Oh. Odmah je počela ova ljutina. Oh, ne znam da li ću da uspijem sve ovo da pojedem. Jeo sam ja inače one najljuće lizalice na svetu i nije to isto. Ovo je mnogo jače. Nije mi dobro. Ovo je baš ljuto. Sada se malo vrti u glavi, ne osjećam jezik. Inače ovdje sam dobio poklon. Ovo je prah, vjerovatno isto ljut. Htio sam da ga ubacim u ovaj sos, ali sam se predomislio. Inače, ako budete radili ovaj izazov, oh fuck, nemojte ovaj da ruke koristite ovaj blizu oči. Sve mi se trese nešto ovo, koža. Evo još jedan zaloga, ljudi, to je to. Pojao sam polovinu. Ajde, sve imamo vreme, 5 minuta. Evo ljudi, počelo je vreme. Sve mi se nešto u glavi ovako trese.
Nadam se da će mi neko pomogne. 55. Sve ne prolazi ovo vreme. Ovo je najjači sos što sam ikada probao. Ne osjećam jezik, ne osjećam to što pričam, sad mi se nešto vrti u glavi. I ovdje mi se trese, trese mi se lice. Četiri, 54, ajde još malo, 58, 59, to je to ljudi, uspio sam izom 5 minuta. Ovo je stvarno ljudi bio jedan od najgorih izazova što sam probao, nisam mogao da verim da će ovoliko ljuto da bude. Kao što znate, ja sam probao one najljuće lizalice na svetu i tu je bilo baš malo, znači mala količina paprike u tim lizalicama. Ovdje mi se dalje trese ovako nekako koža. Tu je bilo baš dosta, bilo je malo ove paprike i nije bilo toliko ljuto, ali ovo znači, ovo je znači katastrofa ljudi. Za sve vas koji volite ljutu hranu, ovo će znači da vam se sviđa. Ne znam da li će vam prestane uopće ova ljutina. Koliko je prošlo? Prošlo je 5 minuta. Ako neko zna zbog čega mlijeko pomaže protiv ljutine, neka napiše dolje u komentare, čisto onako da saznamo, da vidimo zbog čega mlijeko ovako pomaže. Se malo povratim. Više ljudi, to je to. Eto, probao sam ovaj najljuči sos, cepoguzac. Ako vi želite da probate ovaj ljut sos, ostavit ću u opisu klipa link njihovog sajta, da vidite koliko ovo košta. Tako da to je to. Više ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se vam se sviđao, vidimo se u neki drugi.